Prije nego što odem jesti i prije nego što odjavim ovaj video, volio bih da vas ostavim s dvije stvari. Assalamu alaikum. Danas je nedjelja 15. juli 2018. godine i trenutno je 6 sati i 10 minuta. Ne znam ako možete vidjeti. Ako se pitate zašto šapućem, zato što su mi budni roditelji, misliće da pričam sam sa sobom. Misliće da im je sin poludio. Razumite me. Gledam meni lijepo ovo vrijeme, pa mogli bi se iskoristiti. Idemo da vidimo koliko ima stanovništva na ulicama u 6 i 10 ujutro nedjeljom. O, salam alik, gdje si štima? Kuda? Vidi. Evo dobro maš. Aj polako. Evo, ko što se može vidjeti, baš i nema puno naroda, a? Ne znam jeste li čuli za onaj izraz, onaj latinski izraz, carpe diem. Ne znam puno historiju tog izraza, ali u prijevodu na engleski znači seize the day. Ili na naš bukvalni prijevod značilo bi dokući dan, jeli? Šta to treba da znači? Znači iskoristi dan u njegovoj potpunosti. Gledajte ovog mog bicikla. Legenda kaže da je ovo bicikla stariji od meni. I mogu vam reći da je to istina. فوق كرسيه الإعاقة اجتهد يجعل الحاضر معراجا لغد فوق كرسيه الإعاقة اجتهد يجعل الحاضر معراجا لغد في سمانا Evo trenutno je 10 do 8. Ljepota. I dalje nema nigdje nikog. Tišina, mir, sunce grije. Alhamdulillah, alhamdulillah. Samo se to može reći. Gledamo ovu trampolinu. Ne znam jesam ja mal za ovog, a? No haj jesam, rećemo da jesam, nećemo ništa. Možda se ovo i plaća. والسعد اكتمل هلت الفرحات في أبهى الحلل ورضا قبل والسعد اكتمل. Mislim da je vakat da si ideš šta pojesti, a? حيث باقات حب وامل Mogu bi ja malo i bez zuba voziti, jel da? دربي وصل حيث باقات حب وامل في سمانا. Pa mogu reći jedno 80% ljudi što sam sreo jutros su vodili pse u šetnju. I to hajde su oni lovački psi, nego to su one pudlice, ja ne znam što će im to. To je jedan vrlo, hajmo reći, loš trend današnjice. Ti psi su, ja mislim, beskorisni. Ja ću se držati svojih mačaka. يجعل الحاضر معراجا لغد فوق كرسي الإعاقة اجتهد يجعل الحاضر معراجا لغد في سمانا قد صعد Prije nego što odem jesti i prije nego što odjavim ovaj video, volio bih da vas ostavim s dvije stvari. Kaže Allah u Kur'anu u suri An-Nahl, pčele, u 97. ajetu. Evo čitam. Onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. I druga stvar, u suri Taha, Allah kaže sljedeće. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepa oživjeti. Gospodaru moj, reći će, zašto si me slijepa oživio kad sam vid imao? Evo zašto, reći će on. Dokazi naši su ti dolazili, ali si ih zaboravljao, pa ćeš danas ti isto tako biti zaboravljen.
Do sljedećeg puta. Assalamu alaikum. نرسمها يد بيد وشذا الإبداع يبقى للأبد لوحة نرسمها